Mnogo sam gadan kada se smejem, još ružniji kada plačem. Kada sam ozbiljan, nisam. Kada sam neozbiljan, ozbiljan sam. Imam mana punu knjigu, imam komplekse po celom telu. Imam dlake gde ne treba, gde treba ih nema. Imam drugara pun Facebooka, prijatelja, nijednog. Ljudi mi ili negotive ili mrze. Alkoholu sam naklonjen, a i poroci mnogo gorim. Žene me zanimaju samo površno, muškarci nikako. Mršav sam, ali nisam zdrav. Nisam sportista, ali često trčim. Kada zavolim, postanem posesivan. Kada mrzim, hoću da ubijem. Kada boravim sam, hoću da poludim. Kada sam sa nekim, često i poludim. Ne volim da se šišam, niti perem, niti umivam. Volim da spavam, prdim i masturbiram. I Žarko, kako smo danas? Kako možete da me pitate kako sam danas? Isto kao i juče, isto kao i svaki dan. Ali me niste poznavali juče, pa ne znam. Zar ne vera? Depresija, pokušaj samopovređivanja, agresivnost. To ti piše u izveštaju lekara specijaliste, znaš to? Jok ti znaš. Izvini, si nešto rekao? Ne, nisam upoznat, ovaj. Ko vam je rekao? Kad si prvi put imao misli o samopovređivanju? Od uvek. Jako je bitno da mi kažeš u kom dobu. A mogu ja vas nešto pitam? Znate ono, jedno pitanje vi, jedno pitanje ja i to. Fair play, može? Naravno. Znači, ovo je taj čuveni krevet gde pacijenti legnu pa se opuste, pa pričaju kako su ih matorci zlostavljali u detinjstvu i kako. Kao ono u filmovima, tako? Za to ovaj služi. Pa taj čuveni krevet nije neophodan ako pacijent nađe drugi način da se opusti. Pomenuo si zlostavljanje u detinjstvu, imaš li neke veze s tim? Alo, doktorka, rekao sam da sam gledao jebenim filmovima, okej? Sa mojim detinjstvom je sve u redu. Znam ja te vaše fore, sve bih odmah na detinjstvo da prebacite, valjda vam je tako lakše. Odmah, sve u detinjstvo, ćale, za sve krivi, pičku mater. Ako pacijent ima bilo kakav problem ili stres iz detinjstva, potrebno da mi kaže radi bolje dijagnoze. Doktorka, rekao sam, sa mojim detinjstvom je sve u redu, okej? Znači, bio sam bezbrižni bucmasti klinec, okej? I nisam pacijent, valjda imam svoje ime, kao i vi. Ili sam vam tu zaveden pod nekim rednim brojem, pa se i ne sjećate kako se zove. Žarko, bit ću jasna. Kod mene si na proceni da bismo videli da li ti treba hospitalizacija ili se može prosto tvoj problem rešiti nekim terapijama. To što bi ti bio prebačen odeljenje ili ne, ne zavisi ni od mene, ne zavisi ni od tog kauča, ne zavisi ni od toga da li te ja zovem imenom ili ne, nego zavisi samo od tebe. Jest. Pokušao sam da se roknem. Pokušao, nisam uspeo, kraj priče, svi srećni. Jedina odgovorna za tvoje prebacivanje na kliniku sam ja. Pa šta misliš kako bi se ja osjećala da neki pacijent koji je sa mnom razgovarao i koji na moju odgovornost nije prebačen na kliniku, da izvrši suicid? Daj, nemojte, molim vas da mi pričate i baronišete to o nekom saosećanju i ne znam čemu. Budite profesionalni. Pa valjda ste dovoljno iskusni da možete da razgraničite svoj život od mojih privatnih stvari. Boli vas kurac, da li sam se roknuo pre ili posle razgovora sa vama, okej? Okay? Ko da je uopšte bitno? Šta si tačno mislio kad si rekao profesionalizam? Kako na šta sam mislio? Pa valjda ste vi psihologa, ne ja. Mislim to da budete smireni, normalni, da mislim šta ja znam šta je profesionalizam. Da možete lepo sa mnom da pričate na nivou da vas to ne remete. To da vi kao brinete o mojim problemima, to manite. Ispunite svoje radne sate, uzmite pare, idete kući. Kad biste vi brinuli o svakom idiotu koji dođe kod vas, pa vi biste se prvi roknuli. Pa naravno da si u pravu. Ali ja se ne sećam da sam rekla da njihovi problemi postaju deo moje privatne svakodnevice, jesam? Da, kapiram. Vi ste cool, ja sam glup. Okej, okay. Dovoljno ste profesionalni da ne mislite o tome kad kući kuvate podvarak ili šta već. Ni najmanje nisi glup, samo se plašim da ništa nisi shvatio. Nisam glup, ali nisam u stanju da shvatim. Pa šta je sad ovo, malo smo podvojeni, a Vera? Žarko, iskreno nisi jedini kome se dešavaju problemi.
sranja, kako ih ti nazivaš. Pa zašto tako razmišljaš? Šta je toliko loše? Ma ne možete vi to da shvatite. Ostalom, kod je bitno. I onako ćete, i onako vas uče samo da po šablonima nekim kategorizujete ličnosti. E pa, treba će vam malo više od neuke empatije mene da shvatite. Pa upravo si. Ne mogu da ti pomognem ako mi ne izložiš svoj problem. Koja je svrha kad unapred znam šta ćete reći? U ostalom, svima isto i govorite. Samo ja nisam dovoljno glup da poverujem u te vaše gluposti. Ti misliš se svaki psiholog ponaša tako po šablonima kao u filmovima što si gledao? Znam ja šta vi pokušavate. Pravite od mene površnog Scotta koji misli da je njemu najgore. Šta ćete sad, ćete mi ispričati neku potresnu, izmišljenu priču o vašem životu u koju ću ja da poverujem i da se poverim vam, a? Ja se možda zovem Žarko, ali nisam paljevina. Dobro, ko je ovo? Dobro, vi ste ova desna, a ova crna, ko je ta? Lepa devojka. To je Jasna. Jasna? Da znam je od kad smo bili u pesku. Zajedno što smo išli na more. Pa dobro, šta će sada mi kažete? Kako je lek za sve moje probleme, more, pesak pod buljom i... Sve će da se reši, pa nismo u Sahari, Vera. Ona me upoznala sa sadašnjim suprugom. Do jaja. Do jaja. I onda ste svi živjeli sretno na zrnu graška sa 7 patuljaka i Ivicom i Maricom. To su braća Grimm pisali, ali tako? Treniraš nešto? Ne. Od fizičke aktivnosti samo masturbiram. Mislim, kakva su ovo idiotska pitanja, Vera? Mogu ja vama da postavim jedno idiotsko pitanje, a? Naravno. Šta je s tom Jasnom koju pominjete, koju pičku materin? Šta je sad ona toliko bitna da sad usred naše seanse vi sad nju spominjete? Aj, molim vas mi objasnite. To mi je bila najbolja prijateljica i koleginica s fakulteta. Najbolji student. Do treće godine. Do treće godine. I onda se udala i otišla pamet, a? Pa klasika. Klasika. Ubila se. 22 godine imaš, ako se dobro sećam. Da. Treća godina faksa. A što se ona ubila? Mislim, bila najbolji student na fakultetu. Nije imala razloga, zar ne? Pa vidiš da ipak nešto shvataš. Racionalnog razloga nije imala. Imaš i ti. Poredite me sa tom svojom prijateljicom iz mladosti, koja je očigledno bila emotivno nestabilna. Šta vi mislite, da vi mene poznajete? Pa dakle vam pravo da se tako prema meni ponašate? Da mislite da me razumete? A ti si poznavao Jasno. Pa mora da si je poznavao ako samo na osnovu njenog imena govoriš da je nestabilna osoba. Devojka je bila najbolji student na faksu i ubila se. Mislim, šta je drugo mogla da bude nego nestabilna? S kojim uopšte ovo ciljem govorite? Pa pokušavam da dođem do razloga zbog kojeg si ti suicid video kao trajno rešenje. Vi mene ne poznajete ni 20 minuta i hoćete da se ja izjedam u sitna crevca. Šta vi očekujete? Ja nisam kao ostali, razumite? Pa na osnovu čega si ti zaključio da su svi moji pacijenti isti? Zar nisu? Ha? Evo, na primjer, ta Jasna koju spominjete. Lepa devojka, pametna, sve desetke na faksu. Kojih je mogla problema da ima ta ušuškana princeza? Ha? Kojih? Rekla sam ti da me ona upoznala sa sadašnjim suprugom, jesam li? A šta, i on se roknu? A, masovna sarana ovde u ordinaciji kod vas, ha? Jel to? Jasni mane su dugo bili zaljubljeni. Doktorka? Pa vi ste drugarici skinuli dečka? Pa je bolje nego što sam očekivao, majke. Mene sad zajebavate, a snima film tu neku iz ormara, šta? Pa vi ste... A ona se... zbog vas roknula. Ha? Jesi ona zbog tebe ubila Vera?
Molim te, Žarko, da ne zadiremo duboko u moj privatni život. Ona se zbog tebe ubila. E. Ovde smo prvenstveno zbog tebe. A zadiremo ga, ili ga duboko zadirem? Verujem da ste ga ti, Mane, baš zadirali jasni iza leđa. A, Vera, ste ga zadirali onako duboko jasni iza leđa? Pa da, jadna cura, ubila se. Zbog tebe se ubila, zbog tebe i Mane, pa ne mogu da verujem. Pa govorim o ljudskom životu. Govorim o devojci koja je mogla da ima porodicu. A dobro, nije imala, što ima veze, ti si to uradila za nju. Zar ne, Vera? Žarko, molim te. Žarko, molim te. Samo jedno pitanje, doktorka. Kako je to imati osobu na savesti? Nemoj, Žarko. A? Žarko, molim te. Molim te, Žarko. Jel vam teško što je nosite na savesti? Mlada devojka, jadna, vi je skinuli dečka, ubila se, zbog vas se ubila. Prekini! Zbog vas se ubila, doktorka! Prekini! Prekini! Pa šta si prvo mislio, deriš se jedno? Pa kako to govoriš o jedinoj pravoj drugarici koju sam imala? Opa. A i to vam je u opisu posla. Vređanje pacijenata. Neko sam se samo šalio. Voli me kurac, za tebe i za Jasnu. Za šta si se šalio? Za šta? Tebi je šala što si hteo da se ubiješ. U redu, izvinite. Izvinite što sam se šalio. Nije te bilo briga za porodicu i za prijatelje, jel? Rešio čovek da se ubije. Dosta, molim vas. Uživaš u ovome, jel? Da ponižavaš i da vređaš. Kako je kada zamenimo cipele? Kada si ti taj koji je unižavan, a? Prestani. Reci mi, a? Prestani, glupačo jedna! Dobro. Preterala sam. Izvini. Samo ne razumem jednu stvar. Koju? Pa to da si mislio da ćeš sve rešiti suicidom. A vi ste se ubijali, pa znate kako je, a? Žarko, evidentno da imaš problem, mi ćemo ga rešiti. Samo neću da završiš kao... Šta, kao Jasna? Ima na hiljade Jasne, na hiljade Nemanje i Marije, koji su isto tako nezadovoljni i prerano otpisani. Koji god problem da imaš, opcija nije da bežiš od njega. A pretpostavljam da vi imate rešenje. Jedini koji može da se dovede u red si ti. Ja sam samo tu da te razgovorom navedem na potencijalno rešenje problema. Dobro. Recimo da pristajem. Samo nemojte da me... Nećete me prebaciti kod onih tamo ludaka. Ne, neću. Neću. Nemojte. Ako mi obećaš da se... možemo naći još neki put. Može. Ako mi obećate da me nećete ubiti sljedeći put. Neću. E sad samo još da ja napišem izveštaj i da utvrdimo termin, jer ti odgovar ovaj. Odgovar. O međuvremenu, evo ti papir i olovka. Potrebno je da mi nacrtaš dve osobe. S jedne strane papira jednu, jednog pola, a sa druge strane neku osobu drugog pola, okej? Da crtam. Nisam zamišljio ovo kao čas likovnog, ruke u testu i to. Ja ne znam da crtam, doktorka. Pa nije bitna lepota crteža, samo crtaj. Evo, završio sam. Ne pitajte mi samo zašto mi žena ima tako široka ramena ovaj. Valjda je prebildovala ili tako nešto. Nemojte misliti da me sad to nešto loži ili da se ja sad nešto kao ložim na devojke koje imaju široka ramena. Mislim, nemojte me osuđivati. Pa ako je to ono što ti se sviđa, ja ne osuđujem. Nemojte sad, doktorka, da misli da se ja tu ložim na neke, ono, bacačice kladiv, malji i tako to. To je samo crtež, zar ne? Naravno da je samo crtež.
Evo, izveštaj sam završila, a sad ću razovem bolnicu. Halo, psihijatrija? Vera, Vera ovde. Zovem vas u vezi sa mladim Žarkom Mitrovićem. Aha, dobro, dobro, ništa, onda ću zvati kasnije. Prijetno. A niste me nazvali pacijentom? A ne, i šta je tu čudno? Nego slušaj, sad će mi pauza, a imam neke dve pogačice, pa ako si gladan možemo da podelimo. Pogačice? Da, pogačice. Šta misliš ti kako mi psiholozi hranu jedemo? Evo ti, uzmi ti ovo veću. Hvala. Šteta što nemam jogurt. Najbolje da si jogurt. Jedi dok se još tople. Boga mi dobre su, doktorka.